2012. godine jedan od programa Božićne škole sporta i škole pekarstva i poslastičarstva koje se realizuju u Mlekarskoj školi dr. Obren Pejić. Interesovanje je uvek bilo veliko, ali i ove godine prevazišlo sva očekivanja. Ima više od 70 polaznika. Osnovci do četvrtog razreda, njih je tu 30-35, stariji osnovci od petog do osmog razreda, otprilike u istom broju, nešto malo više devojčica, manje dečaka, ali i dečaci zainteresovani za ovaj program koji im, eto, pruža pre svega jedan relaksantan pristup, zanimljiv, da se malo zabave, a pritom i da nešto korisno nauče. Znači, od sirovina koje koristimo u izradi slavskih kolača, kroz ovaj program malo uvođenja u mikrosvet, preparati kvasca, bakterija mlečnog vrenja, pa normalno do toga da umesimo testo, da oblikujemo, normalno da napravimo ukrase, pa je tu malo i veština, kreativnost. Deca su mogla da vide kako kvasci izgledaju kroz mikroskop, da mese testo, prave slavske kolače. Sve im je interesantno. Zovem Sanja Panić, idem u osnovnu školu Sveti Sava. I odlučila sam se za školu pekarstva zato što volim da kuvam, volim da spremam kolače i to mi je zanimljivo. A šta ste ovde radili, vidim, od mikroskopa i brašna do gotovih proizvoda? Da, pravili smo slavske kolače, ukrase za slavski kolač i pravili smo pereci lepinje. Učili smo mnogo stvari, baš je zanimljivo ovde. Učili smo kako da ugršavamo i kako da mesimo. Samo slavske kolače ili neke druge vrste peciva? Ima više vrstih peciva, i slavske kolače i lepinje smo pravili, baš je zanimljivo ovde. Pa to što se sa svima družimo i učimo kako da pravimo dove pogače i peciva. Šta je tebi bilo najinteresantnije? Pa kad smo pravili dosta ukrasa za slavski kolač. Što učimo da mesimo slavske kolače. Pomožeš kod kući? Da, mnogo. Voliš da praviš kolače, neka da. Testa? Je li ovo korisno za ceo život, pretpostavljam? Da. Na školi pekarstva i poslastičarstva i jedna devojčica iz Rusije i jedna iz daleke Australije. Olivia Čolić. I kako se tebi sviđa u ovoj školici? Dobro. A gde živiš, u Australiji? Da. I ovde si na raspustu? Da. Jeste mesile malo kolače, pogače? Da. To dobro? Da. Ja sam Anastasija Sokolova i držim u ruci početno slovo imena moje najbolje drugarice. Kako ti se zove najbolje drugarice? Danica. Danica. Ja sam iz Rusije i došli smo zbog toga što je živeli smo u Sankt Peterburgu, ali smo došli ovde kao pa zbog svakakvih problema tamo i došli smo ovde i zabrali smo baš Pirot zbog toga što je on mali grad i nije toliko zagađen kao veliki gradovi. Lepo ovde, uživaš. Da. Kako je profesor Pejčić istakao, neretko se dešavalo da polaznici škole pekarstva i poslastičarstva u srednjoj školi postanu učenici Mlekarske škole dr. Obren Pejić. Da se našalimo, na kraju i kažemo da se ova škola od svih drugih razlikuje po tome što klinci na kraju mogu da degustiraju proizvode koji su njihovih ruku delo. Božićna škola pekarstva i poslastičarstva završava se sutra.